Dalilino dete napisalo pismo. Potresne reči devojčice paraju srce. Mama, sanjam te svako veče. Što si mi to uradila? Pre nekoliko dana drugarica Mine Vrbaški govorila je o Dalilinoj navodnoj ćerci. O navodima da učesnica realitija Zadruge 5 Dalila Dragojević ima ćerku koju krije u Švajcarskoj, mediji bruje mesecima. Dalila je navodno dete dobila sa prvim mužem i navodno je sakrila od svih najbližih. Sada se pojavilo pismo koje je navodno napisala Dalilina ćerka. Naime, izvor iz Švajcarske navodi da je prvi komšija muž i žena koji su navodno usvojili devojčicu koju je Dalila ostavila pre 8 godina. Ona je poslala pismo koje je devojčica navodno napisala reality učesnici. Mama, sanjam te svako veče, što si mi to uradila? Budim se u suzama i plačem. Pričaju na televiziji o tebi i meni. A mene lažu da je laž, ali ja sam čula kada pričaju kako ne smijem nikada saznam za tebe. Mnogo si lijepa i imaš lijepu kosu. Lepša si od ove mame što mi ne da da pitam za tebe. Samo želim da te vidim i zagrlim. Molim te, mama, da me nađeš da budemo samo ti i ja srećne. Piše u dečijem pismu koje je objavio pomenuti nedeljnik.